Ay, la la, ay, la la, la la la. La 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 la. Prac, prac, mňau. Jebem ti sunce, ti žarko, hvala. Ajde. To mi se drago. Kad ja plačem i ne voli kad plačem. Dobro, plači pička si ti odavno, pusti. Nisam mi. Jesi. Rada mi ne da. Rada ne smiješ da plačeš. Rekla sam ti. Da ti se ne sprdaju. Džabe sam ti rekla. Ne smiješ da plačeš. Da, ne smeš da plačeš, je bilo, ne smeš. Ko plače, zašto? Pa Žiki, Žiki stalno pusti suzu, znaš. Ona bi sve da bude harmonija. Ja bi želio kosa, pa Memory, it's a harmony. Ispod toga, kako izbog ove crvene kose, ispod. E, tako, onda. Evo, ovde je treće. Na ovom harti piše treće. Ne, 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 ne piše na toj harti. Neka druga hartija donala je. Ajde, maturi. Majko, gledaš! Wow, wow! Dobro. E, ovako. Evo još jedne tužbe. Maca je tužila Borovu za uvredu časti. Niko nije angažao advokata. Sudija Miki je dobio ovaj slučaj. On će večeras nakon suđenja doneti konačnu odluku o tome da li je tuženi kriv za delo koje mu se stavlja na teret. E, ovako, e. Mir, e, e. Verovatno će da me smaraju zato što nisam čitao pismo svako, brate, i tako dalje. Tako mora pročitam svako pismo jer će me smaraju, brate. I ovde su highlightovani neki delovi. Teta Žiža, e, teta Žiža, mogu i bez vaših instrukcija, majke mi. Keve mi, ej! Znači, sada suđenje Bori možda počne, tuženi treba da daju uvodnu reč i nakon toga sve treba da ide po redu kako je to inače na sudu. Kada tuženi za druga i tužila završi unakrsno ispitivanje, svi članovi porodice imaju pravo da postavi pitanje. Sada ovo highlightovano ovde, ko zna šta je highlightovano, ko ne zna, to je ono podebljano. Svaki član porote se mora jasno izjasniti i izneti svoje mišljenje na ovu temu. Pet puta to govore. Znači, verovatno... Ja to pričam, Miki, da ne moram. Moraš, ja sam to rekao da govore. Ti si rekao ne da gleda, tako da komentariše. Važi, aj tako upravo. Ti levo, ti si tužio, ja desno. E, zatim Maca i Bora daju završnu reč i nakon toga Bora treba da iznese svoj stav i na kraju kaže svoje mišljenje o tome da li je Bora kriv. Posle svega ovoga sudija taj koji obeležava ceo slučaj daje konačno odgovor Evertonu i krivici tužio za drugara. Ukoliko se tužen i proglasi kriv, sudija odlučuje i kazni, onda mora da stupi na snagu. Ne, hoćete vam pročitam ponovo zbog Žarka. Može. Debilu je. Daj čekić. Daj čekić. Maco, recite nam... Recite nam, Maco, kakve su to uvrede bile izrečene na vaš račun i šta vam je rekao gospodin Bora? Kako se Boro prezivate? Bora sam tako. Ne, prezime pravo, Marinković. Koje su to uvrede koje je izneo gospodin Bora Marinković, ali je Santana za vašu ličnost? Poštovanje, časni sude, dobroveče svim gledalcima i svim mojim koji me vole, obožavalcima, a pozdrav za hejtere. E ovako, što se tiče uvrede, ja sam došla ovde u reality, naravno da se igram i da se sprdam, nisam ovde došla. Da vodim dnevnik. S kim se tačno sprdate? Sa svima pomalo. Dobro. Sa svima pomalo se sprdam. Sa sobom! I sve je to deo show programa i gledam onako da nasmijem i ljude i koji nas gledaju i sad da ne budem sad preozbiljna i da nešto ja morališem ovde, svi smo mi moralni pomalo. Šta je Bora to tačno rekao što je vas uvredilo i ujelo za srce? Pa, mene ne može generalno da uvredi nešto što nije istina. Samo istina, znači... Samo me... Ne. Uvredilo me... Uvredilo me... Uvredilo me najviše, ne to što je bilo juče da smo imali neki oralni seks i to nešto, nego me uvredilo danas kada sam u šamar opalila, naravno. Šta je on to rekao? Budite konkretni. Rekao da će da mi odseče glavu sekirom.
Samo trenutak, da li postoje svedeci koji su to čuli? Uroš. Uroš mi je glavni svedok. Ko? Gospodin Uroš mi je glavni svedok. Dobro, zvaćemo ga posle, čujemo. I naravno, ja sam se uplašila, ali posle toga ja stvarno više ne želim da imam nikakva posla sa njim. Kad je to bilo? U koliko časova je? To je bilo negde oko popodne danas. Popodne, danas. Ona nije ustala do pet. Da. Gospodine Marinkoviću, šta vi imate da kažete u vašu odbranu? Sedite, mačo, pa ću vas posle ponoviti. Dobar dan, časni sudija. Veče je. Dobro veče, časni sudija. Ja bih želeo da kažem jednu jako bitnu stvar. Pre svega... Ne pregljubljuj, bit ćeš kažnjen. Pre svega ova devojka ovde Maca, koju ja jako poštujem i cenim. Vi ste sinoć njoj izašli u susret, pazili, mazili, odveli da spava. Tako je, sad ću prvo da kažem. Ona je samim tim malo pre rekla da je ona ovde došla da se sprda i da se i da pravi šou. Da. Kao prvo, gospodine sudija, ja nisam niti sprdnja. Tako je. Sudija je trebao da se obrije i da se ubrije. Tišina! Kao prvo, ja nisam niti sprdnja, niti nečija zezancija. Tako je, razumem. Ja i gledam i dnevnik i pravim šou. Da li ste se vi... Prvo da vam kažem, ako je ona diskretna, ja sam konkretan. Da li je vas pogodilo to, vi ste iskrene emocije imate prema Maci, zaljubili ste se u nju i ona je rekla da se ona sprda s vama. Da li ste zato rekli te reči? Njene reči su me zasekle kao sablja. Nisam mislila na sprdanje u negativnom smislu. Da, ali on je čovjek zaljubljen, on gaje emocije prema vama, Maco. Ono što sam ja osetio prema Maci, skoro nisam osetio ni prema jednoj devojci. Ovaj čovjek je jako iskren. Prema nijednoj devojci u realitiju. Da li ste vi to izrekli u trenucima besa, jel vam je srce slomljeno? Devojka je mene danas udarila tri puta po glavi. Ja sam u samoodbrani morao rečima da se odbranim. Jeste, ja. I da kažem. U samoodbrani rečima. Šta ste rekli? Budeš li me još jednom udarila, sasjeći ti glavu na panj sekirom. Da li ste vi to rekli samo onako? U samoodbrani. Ali ne, rekli, ne ste mislili to zaista. Naravno, to nisam mislio stvarno. Posle se doći. Nema ni sekire, nema ni panja. Nema ni sekire, ni panja. Sudija, alo, jedna jako bitna stvar. Da li vi, jako bitna stvar, recite. Ja moram da kažem da je on Maci sinoć govorio kućo moja, okućnice, crepo krovu moje kuće, krovu moj na kućom. Boro, izvinite. Tepao sam je. Da li je on Masa, da li će reći? Jel ona njemu okućnice i kuća? Da li je Masa bukovi panj da se sjeće glava? Da li je to moguće? Znači, niče Masa neku bukovi. Zato panja ni nema. Publiku posle će ti se doći. Marinkoviću, nastavite. Ajde, onda reka da mu osjeće kurac, pa to je... Tišina! Voleo bi gospođica ili gospođa Maca da ustane. Nije gospođa, ovim častnim sudom i poštenim narodom kaže ono što je sinoć meni rekla oči u oči. Marinkoviću, već vam je rečeno, ne preglumljujte. Ona je meni oči u oči rekla. To nije moguće, ovo laže! Nisi trebao da kažeš... Iz skupinama ne preglumljujte, šta to znači? Ovdje gulica prava. Ona je rekla ovako. Reći ću iskreno. S poštovanja prema njoj. Recite. Nisi trebao da kažeš da sam te zadovoljavala oralno, nego si trebao da kažeš da smo imali seks, jer nisi ti mene našao na magistrali. Duvaj, kurac, sudije! Ja sam... Nije tako. I ja njoj čekam. Marinkoviću, sedite, Maco, šta imate vi da kažete na ovo njegove izjave? Nije tačno, ovo dotični želi uporno da... Marketing preko vas! Želi, jednostavno. Zašto to nije rekao, recimo, kad smo imali lajvove popodne, nego je čekao... Šta, kad smo imali lajvove? Lajvove popodne, bez novinara, hoću da kažem. Znači, kada su došli novinari, zarad jednog lista u novinama, ljudi su spremni sve da urade, pogotovo ako su ti ljudi... Ako su ti ljudi ušli u reality anonimni, ako niko nikad nije čuo za njih, ja to sve razumijem. Ali napravi svoje ime, pa ćeš da vidiš kako je kad sutra neko kaže da je bio s tobom, a nije, kao što se dešava mnogim danas poznatim ličnostima. Maco, da li se vama ranije dešavalo da neko lažno kaže da je bio s vama, a u stvari nije bio? Naravno, čim sam... Jeste mnoge karijere napravili? Jeste, dešavalo se i meni i kažem drugim poznatim ličnostima, mnogo većim zvezdama od mene. I naravno da nije ni njima prijatno da neko ide preko njihove grče. Ali da li ste vi, Maco, davali lažnu nadu Marinković Bori? Ja moram da kažem iskreno. Da li ste mu davala lažnu nadu? Ne. Pitanje samo da je Maca ikad imala besplatan seks, to je pitanje. Ne, onda smo rešili. Onda reša emociju, da li emocija da nije. To je pravo pitanje. Maco,
Da li ste vi davali lažnu nadu gospodinu Marinkoviću? Nisam mu davala lažnu nadu, davala sam mu jako iskrenu prijateljsku ruku. Da li se on tebi sviđao kao muškarac? Ne, kao muškarac ne mogu da kažem. Mi se sviđao, mi se ovako dopao kao... Ali mi smo, ono je bio performans, sve ono što smo mi gledali, ono ispod Jorgana i ono kad ste skakali po njemu. To sve... To je bio performans, to nije bilo ništa. To sve njihove želje, to naravno... To mi gledali, mi i Žiša gledala, šta ti je? Jedno je zapravo... Ja sam morala da se ocelim. Kod Milana, zbog njih. Ono je bio performans sve, nije bilo zapravo. Ma kakav performans, ja sam videla. Neće mene niko da gleda na televiziji kao i pola njih, oni ćeš malo kući, zato što samo sjede i ovde i morališu. Naravno da reality show programu potrebni su performansi, naravno ne oni vulgarni kad digneš noge i kad je žena... Tanja, kradu ti lokal, kradu ti lokal. A, gazda, znači, uredu. Treba imati granicu i ja smatram da sam je imala do sada i da sam ušla potpuno drugačije ovaj reality i to je to. Dobro, Maco, s obzirom da Bora i dalje gaji osjećanja prema vama, to ćemo vidjeti na kraju, sad ćemo da čujemo sve u redu. Porotu, možete sesti. Hvala. Porota, jel ima neko, ajmo, redom, ne, redom krenite, Viktorija, izvolite. Nemate komentar. Da li... Ja spavam u drugoj sobi. Dobro. Da li je Bora, odmah da li je Bora kriv ili nije? Nije nikako. Ali ga sam reca. Meni je trutku rekao, on je kod mene još okrenuti. Da. Znači nije kriv po vama. Rado, imate nešto da dodate? Pa imam da kažem, kriv je. Kriv je, ali imate zašto je po vama kriv? Zato što nije platio. Ne, šalim se ovaj... Da kažem, ovaj, Boriša. Moja se ne može platiti, moja je zlatna, da napomenu. Tako je, Maco. Goldfish. Maca kaže da je zlata. Plaća se. Goldfish. Zlata, Maca. Nisam ja bižuterija. Pa dobro, nisam ništa rekao. Sjedi, debil. Ne moraš da uzmeš kadar. Mnoge su ga tražila, ovo mi nije da. Čuješ, izvinjavam se. Krivi su jedno i drugo za mene. Malo. Maca jeste da ga je malo ovaj... Oblažila. Da je malo ovaj više ga... Znači, vi ste neutralni. Imate pravo kao porodnik da budete i neutralni. Pa ti... Mora polovina da malo se izvaša. Malo je više Boro kriva, leto. No. Gospođe Milice, izvolite, imate još dodate ili samo glasate? Molim vas, tišina. Yes. Tišina. Dobro večer, časni sudio. Po mom stavu, gospođica Maca nije bila okej, jer je ona ušla u krevet gde je on mirno spavao. Sa druge strane, sve ono što se u njihovoj intimi dešavalo ili se nije dešavalo, gospodin Bora sutra dan nije trebao da komentariše, jer je muškarac potrebno biti džentlmen. Ako je on džentlmen i ako je ona dama, što god bilo... Mislim da ovde nije slučaj ni jedno ni drugo. Mislim da su oboje zakuvali to što je sada skuvano. Hvala. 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 Jer kriv ili nije? Jer kriv ili nije, Milice? Milice, niste... Gospodja Žiža, izvolite. Da li je kriv Marinković? Oboje su mladi. Dopali su se jedno drugom i ja bih oslobodila krivice uz to da se Bora, bre, ubiću te koji te cenim, Bora da se izvini Marici. Zato što je uvređena, ona je uvređena. Mo, hvala, znači nije kriv isto. Znači, jer idemo... tu su osjećanja tri, još prisutna. Prisutna su. Osjećanja treba ceniti. Evo, on će pokazati da osjećanja. Mislite da je ovo čista ljubav? Recituje peslo dati. Pržulj, izvolite. Časni sude. Ova dva lica koja su seksualno napaljena do ludila, jebali su se istrojno prije par dana. Tu je bilo pušenje kurčeva, drkanje, tu je bilo svega. Žuži je pozvalo od toga, ja razumijem ženu 120 godina. Da li vi imate dokaze za to pržulje? Pa rekao je Boro. Pred svima je rekao Boro. Ja sam potvrdio. Potvrdio, da. Što narod priča. Ovaj, međutim... Vi verujete Borinim rečima. Desila se jedna druga stvar. U nedostatku emotivnog, kao što kaže, izražaja ljubavi Bore prema njoj, Maca se napila. Utihu je potražao alkoholu.
napila se, zaspala na kupi povraćala. Njena dojka je ispala u njegovo krilo. Ona je povraćala... Ja pričam istinu, ništa ne lažem ja. On je njoj pričao kao Branko Radičević, najljepše stihove, emotivne, ljubavne, da je voli. Na to je Maca u alkoholu sam rekla, nemoj ma duvaj kurac Bora. Što je klasičan prostakluk. I pored sve te svađe su ipak otišli do sobe gdje spavaju po trci. I jer Maca, nisam ponavljam... I tu je Maca izvršila predstavu od Giuseppe Verdija Rigoletta i povratila u krevet. Maca je povratila, momena samo. Momen, molim vas. Ali Boru je pokazao svoju ljubav i spavao je zajedno sa njom. I očistio to sve, ja svedok. I povraćkom je spavao. Jedini oštećen ovdje gospodin Uroš koji mora tu da prisustvuje, ni kriv ni dužan. Međutim, on je okrenuo leđa. Da li je po vama kriv Marinković ili ne? Ne. Ne. Danas, kada je dobio par šamara, on je u tom nekom, kako se kaže to, u afektu bolnom, razočaran zato što dobio udarac od nekoga koga zaista voli i poštuje. I koga jeba dobio šamar. Ti šamari nisu bili mržnja. Nije, to je bila ljubav. Ja sad dajem sljedeći prijedlog. Da isto tako Boro nju i šamara i da se dobro izjebu. I to je bilo egal. U egalu svi su dobili. Znači, par šamara kao vaspitna mjera, poslije toga dobra jebačina. Ali besplatna. Borak se dao žutu banku za jebačinu to. Onda si jako loš čovjek. Ništa, Anđela, vi... Ne, redom, doćiš na red. Ne mogu da se kaže da ja vršim nasilje, ne, ja sam samo rekao da vrati vaspitno, znači, ne dodari šakom, ne, nego šamar kurcom po licu. To je vaspitna mjera. Ja se sve što ostalo mi, znači, tap. Hvala, gospodine Pržu, Anđela, izvolite. Ja se završi. Dosta je, mani. Anđela, izvoli. Pa nije, da završimo, idem napolje. Ja imam samo dvije rečenice. Prva je u Borinu korist, a to je, ja ne znam, Bora je vrlo emotivan čovjek koji ja sam sinoć sjedala sa Dušanom na stolu sat vremena i gledala Boru dok govori crepo moj, kućo moja, okuća. Nazivaju crepo, bro. Crepu je, nazvao je crepo. Ja nikad u životu da neko nije za čuda ribu ne zove crepo, moj okućnica Bora. Da ti je bitan crepo kući? Kako ne? Pa tako je, ajde, to ti je sve rečeno. Ako je crepo bitan, tako se ti je. Pa nije Maca to za Markić Kiki da fali za crepo, ona je Maca, gledaj. Sram te bilo. I još jedan. A drugo, Matija su izdvaja i... Nemo se majke, Bori. Ja sam zato da ga Maca prebije ponovno. Ja sam zato da kaznite Boru. I ja sam isto zato. Ili ga jebi, ili ga kući vodi Maca. Čekaj, mi ću stići za Boru. Ja sam zato da ga Maca jebe. Dobro. Milane, izvolite. Kako se... Nakitnjakova. Ja mislim da je Bora nije kriv zato što je on imao iskrene emocije prema Maci. I sinoć tokom nastupa... A Maca je se tela da se zeza malo da pravi show s njim. Tako je, tropiko. A on se zaljubio. Tako, on se zaljubio. Sinoć dok je ona pokazivala... On je žrtva u stvari. Dok je pokazivala bradavice tamo na bini, on je pokušao da je skloni. Žrtva emocija, lažno. Ona ga je oterala. A kasnije on je nju stavio svoje krilo, ona je plakala, mazili su se, plesali su. Laž! I na kraju... Matu, kakav laž, nije imeli te kamere pet i svi vidjeli. Laž! I na kraju... Laž, Mikiju sam konkurencija i on također potvrđuje... To Mato, svi smo to vidjeli, kakav konkurencija. Tako da je Marinko... Bio si pljana, ne nećeš se. Naravno, se vidi, jesam bila pijana, naravno. Ležala se mu u krilo. To je sudija! Gospodine sudija! Jesi vidio ja. Gospodine sudija! Jedina prava je kazna, znači da ponovim, šamarine penso po oba obraza i završi akt po nosu, znači udarac po nosu, znači po nosu. Ne pominje obraz u sudu. Saška, ustani. Ne pominjite obraz u sudu. Tako je. Kad smo kod obraza, izvolite Saška Karan. Mora marš, stavite. Pa ne, ali to vidi uz vas. Sudija, stavite tu periku. Ne mogu vruće mi je. Vrlo ste nedostojno obučeni, neprikladno. Mišljite, ko žiče prljava kosa pa pokidam. Ste bilo džukelo jedna. Niste se obrijali, pogledajte kako vam je košulja. I dijete jedan. Ne sudi se, meni znaš kaj da ste bila kapu sudije. Vi niste pričali da li je obučeni ništa. Bora nije kriv. Iz prostog razloga. Zato što sam ja morala da se ocelim. I pošto sam bila tamo u tom delu, spavala, krevet mi je bio blizu njihovog odmah, u stvari tik, do njihov, nije kriv i ocelila sam se kod Milana. Znači, ja sam slušala uzdahe, vriske i tako dalje. Ako je njena ribica zlatna, ko što ona kaže,
E, onda je Borin od Dijamanta, je li tako, Boro? Dijamantska burgija, znači. Tako je, tako je. Prema tome, ti trebaš da ceniš sebe. Naravno. Treba, Boro, da ceniš... Boro, treba da ceniš sebe. Hvala Bogu. E, hvala. Nisam ni ja bižuterija. Idemo, Janjuš. Naravno, pa to sam ja rekla, nisi bižuterija. Janjuš, imate reč. Meni će biti veoma teško odlučiti se od ove dvije osobe koje kriju, pošto se radi o veoma emotivnim, zaljubljenim, pametnim osobama. Tako da, bit će mi veoma teško odlučiti se ko je kriv. Omalovažava ljudi ceo život. Što se tiče Bore, mislim da mu nije Janjuš, da mu nije Janjuš ovih dana, da on uopšte ne bi bio ovdje gdje sad pored jedne lijepe popularne djevojke. Ni jednom mi nije rekao hvala, ni jednom mi se nije zahvalio, ali nebitno. Ovoga puta ću dati Bori glas da nije kriv, pošto se znamo iz privatnog života, družili smo se, upoznali smo se na lekarskim pregledima. Pa dobro, ali ovoga puta ću reći da Bora nije kriv, ja znam njegove emocije, znamo se iz privatnog života. Da. Hvala, gospodine Jeljučević. Gospodine Marko DNK. Ajde, Marko. Da, nemam šta da kažem. Ajde. Neće, ovo se ne prizna. Nemam šta da kažem. Čekić od sudije, crno prijatelj, ovo je zaista provokacija. Parla se prekrati. Marko iz Lovi, DNK. Da li je Boro kriv ili nije? Reci da je da li Matina optužba ima osnova po vama? Da li... Tišina! Da li Matina optužba ima osnova? Nema. Ima. Ima. Da li možete nešto reći zašto je Maca u pravu, a Bora kriv? Zato što je Bora najveći šaler, uvuko je u kupatilo i jebo je, i sad hoće da uvuče mi ženu i još ostale. Sram te bilo tvoju ženu poštice. Pa dobro, svaki Bog u gostima, dobrodošao, on je muškarac, šta hoćete? Ovaj porodnik će biti odstranjen zato što je u ličnom sukobu sa optuženim. Tvoj glas se ne važi. Sedi dole. Hvala. Divna, izvolite. Vidiš kako nije. Divna nije. Kaži ti divna. Da li je Bora kriv ili nije? Ovako, Bora, mislim da jeste kriv, a nije to lepo prema Maci ponašanje. Možda je devojka zaljubljena u njega, treba se tako ponaša ako je voli. Čekaj, ti kažeš da je ona u Boru zaljubljena, ne Bora u nju, kao što svi drugi govore. Da li treba da se ponaša kao muško, ako devojka voli njega? A kako se tvoj... A šta je to Bora radio? Šta sam je to radio? Pa ne znam, nisi bio konkretan prema njoj. Ne bi se ono... Nećeš konkretnije. Da ga nije zabranio. Šta je važno izvaditi odmah? Neko je diskretan, neko je konkretan. Divna, reći, nastavite. Divna, nastavite, molim vas, gdje Bora greši? Bogine, suda se reagi. Divna, gdje greši Bora, gdje je pogrešio? Ne, ovako da kažem, mislim da nije bilo ispravno, mislim da je Bora kriv i sa moje ponašanje sveće mi se što radi tako. Jel, stvarno nije lijepo. Čekaj, hoćeš da kažeš da je iz Bora i tebe muvao? Pa, poću da muva. Bravo, Divna, sedite. Divna, nikad te nisam muvao, gledam te ko starije sedite. Divna, isto zbog ličnog sukoba sa optuženim nećemo uzeti obzir tvoj glas. U šoku. Izvolite, reći Žiže. Gospodine Rudar, izvolite. Recite Žiže. Je li Boro? Pa ja nisam znala da si ti takav zavodnik. Pa mam do ovoga sam. Si ti Don Juan. Jer znaš šta je Don Juan? Moram da pročitam to. Pa žena je pred udajom. Pred venčanjem. Nisam je pitno. Pa nisi valda. Nikad u životu. Pa vidi sad je rekao. Moram da skine malo. Znam, ja delujem da to radim. Pa sad je rekao. Ja sam nju poljubio u glavu zato što je sedela sama iz milosti. Še imaš da ljubiš tuđu ženu u glavu? Nije sama. Da, sam da ljubiš tuđu ženu u glavu. Boba mi je rekao. Biće to suđenje ponovo. Sedi dole, Marinkoviću, sram se bilo. Bilo sam ajde. Gospodin Rudar, izvolite. Saša Ilić, Rudar. Pozdrav za Boru, za moga brata.
Da li vi, Rudar, mislite, da li Macina tužba ima osnova? Nema. Zašto? Nema, zato što je ona zaljubljena u gospodina Boru. Kako ste vi to videli i primetili? Tako što mi je rekla da ju nedostaje kada je bio, kada je bio u kućici za potrebu. Nastavite, Saša. Tako da ona uopšte nema osnove za ovu optužnicu i pravda za Boru. Pravda za hvala. Gospodice Jovićević, izvolite. Da li je Bora kriv? Tanja, Tanja, molim vas, probudite se. Da li je Bora kriv? Ja sam više preko puta. Mislim da nije, ali pošto su ovde... Čekaj, bre, Anđela, samo sekaj. Pošto su ovde tenzije, stvarno te seksualne, izuzetno... Da, hoćete da kažete da ovde nema ljubavi, čekaj, da je samo seks u bre. Pitanju? Da. Dobro. Da li je kriv Boro? Ne. Ne. Miroslav, izvolite. Miroslav Komičar! Komi, sliko! Ajmo, Bora, Miroslave! Babi ga, Miro! Ja, ništa, već čujem da ima jedan hit da se peva u, na Slobodi. Jedna krajiša grupa je napravila pesmu. Kako je pjesma? U selu su me petli, budili u zoru, sad me budi maca kad uđoše Boru. Tako ovaj da je. Ništa, jedina prava kazna je štrojenje. Štrojenje? Zašto štrojenje? Znači vi kažete... Ne, ne. Da li je Bora kriv? Ne, ne. Pazite, ljubav traje dok žena voli, Bora nije kriv. Dobro, hvala. Bravo. Anđela, da, samo brzo, pošto si već imala reč. Moju ženu da dovolj. Ja mislim ovdje da je velika premora u pitanju, da se oni vole, da bi trebao jedno da pruže ruku jedno drugom i da se pomire, da se pojebu večeras i to je to. Ja sam zato da čujemo i ostale. To smo već uradili. Moje opet, opet, ponovo, reprizar, reprizar. Miljković, izvolite. Ja bih u ovom slučaju glasao za Macu, to je Bora kriv si. Zato što je ta šamarčina i pukla ti je šamarčinu iz ljubavi, to je to. Ali, opet bi... Ne iz ljubavi, nego zbog časti. Ja mislim da je iz ljubavi to bilo. Ona je popila, pa je onda iskazala tu ljubav. Ovako ne može da iskaže zato što je trezna. E, treba malo da cirne i onda će opet da te pukne i to je to. Et. Ja ljubav ne iskažem, nije stavila još. Jacksone, izvolite. Pa, časni sude, ja mislim da, s obzirom da nisam svedočio događaju, ali po svim mogućim konstatacijama ovde, očito je Bora nevin. Znači, on devojci izjašnjava ljubav svakodnevno. Ja stvarno poštujem i Boru i Macu, ali ovde je u pitanju njena zaljubljenost i sueta kao recimo kod gospođe Anđele. Tako da ovog puta... Ne mešati druge slučajeve. Tako da ovog puta Bora je sigurno nevin. Glasno da je Bora nije kriv i da... On stvarno je tu za nju i kad je njoj loše i kad se povraća, on se ušuška tu svu bljuvotinu i povraćku. Ona danas nije očistila taj krevet uopšte, kao što sam je naredio. Zato sam morala. Znači, Bora je jumfer. Bora je tu samo jedan prijatelj njoj i pokazuje poštovanje. Jedino što je u afektu rekao to što je rekao, to je jedino njegov greška. Nije mislio to iz Bora. Sve za rijaliti. Žarko, izvolite. Zato samo kratko. Sve za rijaliti. Turica budem kada. Mnogo mi je komplikovano. Šta je šta? Mnogo mi je komplikovano. Trebao sam baš dosta da razmišljam da bi mogao da se osudim. Znači, ja sam bio... Ja spavam pored Bore, krevet pored njega. Znači, bio sam... Da li ste bili vi svedok od pre neka večera? Ja samo mogu da kažem, znači, dosta sam razmišljao da bi mogao da kažem nešto što da ne bude ni protiv nje, ni protiv njega, to što oboje ih cenim. Mogu bi da kažem da je pre 3 dana Bora šamaro guzicu od Mace polugolu. To smo videli ja to i Žiža. To smo se videli. To je gospođa Žiža videla. A i to je bila njihova igra. I oboje su se smeli, a u jednom momentu neka se vrate kamere. On je malo žešće udario po guzici i Maca mu je rekla, prestani, nemoj tako. Da. I mislim da je najjednostavnije Maca uzvratila to Bori, a ovo resto je samo njihova igra, znači ljubav u šamaranje je počela od Bore njenu guzu, a ona mu je uzvratila njen obraz. Eto. Hvala. Ljubav se ponekad zna dokazati na grubije načine, zavisi. Ja znam da si ti, na primjer, Miki je fetiš nogu i Gordon Chauvin. Oni su... Ja znam da to smrdeš ti normalno. Ne, ja znam da ima uvek istine iza šale. Znam da si, čak svaki put kad iš noge malo se napališ. Znači, kako god, ja mislim da između njih... Zato je Šaška večeras u žuto obučena,
da bi te malo privlačila. Žiža odmah samo da završi, gospodin Stojanović. Da kažem da je to igra između njih, da ta igra se ponekad malo odnese u malo dublji način, ali da ipak se, mislim, vole. Ona, mislim da Mača očekuje Bora da se izvini, još to nije uradio onako konkretno i jasno. Mene to ne prolazi. Sad je možda kasno, ali uvek se može pomiriti, uvek postoji mir. Nadamo se, hvala. Pre Uroš i Gozdo je Žiža repliku, ste rekao, ali brzo. Slučajno smo Miki i ja videli ta dva šamara bila su po guzici. Po guzici. Kao milovanje. Mislite na ta dva šamara po guzici? Hvala puno, gospodine Žiža. Hvala puno. Tako sam videla. Hvala, gospodine Žiža. To je bilo kao milovanje. Hvala. Hvala. Uroše, izvoli. Ona je njega po glavi malo. Malo. Zavlačenja. Idemo konkretno. Pa mene i Boru je Jackson doveo ovde u zadrugu na radnu akciju i smešteni smo tu u jednoj stračari s pogledom na jezero. Mislim, kao i svaka velika svetska zvezda, pa i Maca ima tako manijake koji je uhode. Bora je non stop ovde uhodi, cela soba ili stračara nam je izlepljena njenim posterima, čak i onoj njegovoj pederuši torbici gde krije naočare koje mu još nisu ukrali, a hoće i te, verovatno, ima njene sličice, ima valjda čarape prljave njene, tako da dečko je uhodi i trezna ovo radi. Sinoć sam bio svedok, pošto delim taj apartman izlepljen macinim posterima sa Borom. Sine, šta se dešava? Nastavite, Cetić. Bio sam... On je nju celu noć je pratio njeno ponašanje i kad je video da se napila i otišla, slučajno je zalutala u naš apartman jer je bio tu blizu kluba. Pijana, bila je muka, on je došao, probao da iskoristi, nije čak ni pomogao, bila je muka. Tako da ja mislim da je Bora ovde, Bora je kriv i treba mu zabraniti prilaz Maci na 25 metara. Ali zvezda ne bi bila zvezda da nema manijake koji uhode. Svaka svetska zvezda ima takve manijake. Tako da, osudite Boru. Ja predlažem zabranu. Predlažem zabranu prilaska. Bilo si pijan. Ona je prvo bila u kući sa mnom pa rekla vodi me u sobu. Zabranu prilaska bi predložio na 10 metara. Hvala. Samo za trenutak pre nego što nastavimo s glasanjem. I samo nešto, ništa, šta. Maco, da li on stvarno pokušao vas u pijenom stanju seksualno da napastuje, iskoristi? Jeste, pokušao da me iskoristi, celu noć me ovako teo da me dodine po guzi, da mi skine gačice. Ja sam rekao da prestane to da radi. Rekao sam mu da je zao čovek i da može marketing da dobije samo u nekim jeftinim novinama. Ali ovo je preokret. Ovo su nove informacije, zašto to odmah niste rekli? Zato što me više sramota me više da me se povezuje sa njim i to je to. Ne želim da ga vređam, ne želim ništa sa njim da imam i to je to. Iskreno da... Boro, izvolite, Maco, možete sesti. Izvolite, Boro. Uroš je već spavao i nije video da je Maca već bila tamo na, u dnevnoj sobi. Svi su tu videli i kad je rekla vodi me kod tebe u sobu. Tamo ću da legnem sa tobom. Ne. Dok sam ja izašao... Meni je uzeta posteljina sa mog kreveta sinoć. Ja nisam mogla da spavam na podu. Naravno da ću kao svaka zvezda da imam ovde specijalan tretman. Pa tako normalno, ja... Pa ste otišli na slamu na pod. Pa sam otišla na slamu. Tako je. I meni je slama jako prija zvezdama zato što oblikuju moje obline još više. Što se tiče povraćanja, ja sam otišao do kuće da vidim šta se dešava, ona je se već ispovratila. Da li si ti pokušao da Macu u pijanom stanju seksualno iskoristiš? Kamere postoje, okrenuti smo bili leđa od leđa. Niti sam je pogledao, samo sam bio to pored njega. Pred Zoru je to pokušao da uradi. Pred Zoru? Ne, nije tačno. Vidjet ćemo kako, možete sesti, nastavljamo. Mina! Nemam komentar. Moraš reći kriv, ne kriv. Ne moram ništa. Uzdržana može. Idemo redom. Sanja. Ko je za kriv, ko je protiv? Idemo
Mora svi pišu pismo. Ovako, ja sam sinoć Maci dok je bila pijana rekla da sam uvek na ženskoj strani. Ne, da sam uvek na ženskoj strani. Ovaj, bez obzira što Bora nije kriv što se zaljubio u Macu koja je po meni lažni moralista iz razloga što kad smo nas petoro čuli da su on, šta su oni... Ajde, čutite, molim vas! Sanja, nastavite. Kad smo nas petoro čuli njihov odnos u WC-u, ona je negirala da je imala bilo šta sa njim, on je posle ga priznao. Šta se čulo iz toaleta, to je jako bitno. To su bili bolovi moji zato što sam ja. Da. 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 Šta se čulo? Rudar je prvi čuo. Sina, Sanja, možda te imam dočarati te zvuke. Ona je građica. Ja uvek to je seksualni bol. Dobro, ovo je Ana Završa. Sanja, Sanja ima reč. Sanja, da li bi mogli da nam kažete kašta? Može Zorana, Žarko, Rudar i Anđelo da potvrde šta se čulo. Šta se čulo? Oni me simrte za Žarko. Ja mislim da Bore ima nogi koji su ljubovali. I ja to mislim, da. Nije ovaj toliko... Dobro, ajde, dosta više. Ovaj, nije toliko... Tišina! Opa, idemo, bravo! To priča! Nije ni bitno. Ja mislim, meni je žao Mace iz razloga što? Ja mislim da je ona željna ljubavi i pažnje i da ovdje dobija to samo od Bore. Tako da ja sam na Macinoj strani i to je to. Znači, Bora je kriv. A? Pa sam ja kriv. Zorana, izvoli. Sanja, šta si rekao? Bora nije kriv. Ja sam kriv. Rekla sam da sam čekaj. Zato... Sina sam rekla da sam na ženskoj strani, pa da ne budem kontradiktorna na Macinoj strani. Dobro, da ću žaber. Zorane, izvolite. Ja mislim da Bora nije kriv jer se Maca samog početka igrala sa Borinim osjećanjima i natrala ga da se zaljubi u nju. Da li se ona igrala sa još nečim ili samo sa osjećanjima Borinim? Ne znam, ulazim, ispratila sam samo ovu situaciju i to šta se dešava ako nisam pratila. Uglavnom, mislim da je Maca natarila Boru da se zaljubi u nju. Zavela ga je, tako reći. Da, zavela ga je, tako reći. Kada se Bora zaljubi u nju, igrao... Znači, ona je rekla, put... šalila se. Dobra, Miki, priča! Potvrđujemo samo. Nemoj potvrđujem. Nisam ja kriva što sam patala. Ovaj... Pazi kad me neko prekida. Nastavi se. Hvala. Kada se on zaljubi u nju, kad ga je ona zavela, svaki put Bora igrao otvorenih karata i prsima izjavio svoju ljubav njoj, bio uvek uz nju tu kad je povraćala i slično kad je bila pijana. Iskreno nisam bila tu kad joj je tepao i ne znam na koji način joj je tepao. Uglavnom, sinoć sa igrom slučaja, ja sam se našla u sobi za rehabilitaciju. I vi ste bili u divnom stanju, moram potvrditi. Pored sobe za... Pored sobe za sluge, gde se nalazi Uroš koji je spavao, ja sam ono fazon kao onako, ležim na onom krevetu i samo čujem nešto bap, bukvalno razbijaju vrata, razvaljuju, beži, izlazi iz sobe, Uroše, brzo, kao daš. Ja reko, vodite me, davre, ne želim da slušam seks između Bore i Mace. I, kako ovaj, ti tako mala, i znaš ovako, kakav seks? A onda, da, ja imam 15 godina. Baš si iskusna. Onda sam čula Boru kako kaže Maci, kao mora, smiri da. Se, lezi ovde, sačekaj me 5 minuta, to, molim te, smestio ju je u krevet i izašao napolje. Molim kad to je mora, istina. Ja sam za to da Bora nije kriv, zato što Bora. Nije laž! Za Morane devojke ovde koji spavaju. Maca lider moralnih devojaka. Jeste, zato što ja nisam ovo ljubi dolepi. Jeste, on je dotrčao, danas sam čula priču da je dotrčao po neku od devojaka da mu pomogne da očisti to, jer je on prvenstveno muško, valjda. Hvala, Zoran. I džentlmen. Mislim da Bora nije kriv. Andrijana, izvoli. I da nije povredio čast, jer se ona pre svega igrala njegovim osjećanjima. Ja nisam vidio lepo. Bravo, Zoran. Evo vam. U ono? Ja ne mogu da bude na strani Bore i na strani Mace, zato što smatram da je Bora ispao, da ne kažem, ne znam, nije ispao muškarac, ispao je seljak kada je rekao da je jebao Macu. Ja rekao je... to. Nije, ili se to ljudi pitali? Rekao je uče. Znam te bilo. Rekao je bilo. Jeste rekao je uče. Na moje pitanje. Ti gluma, ti
počelo. Na moje pitanje, Boro, da li ti je maca pušila kurac? On je rekao da. Dobro, okej. Aj, pušenje kurca je jebanje zapravo oralni seks. Znači, seks je seks. To noga je jebao. Jebao. Adrijani je krivo zato što ja nisam izjavio ljubav. Ma nisam sredi. Idemo dalje. Ne znam, potresla sam se. Sva sam se potresla. Svi smo bili tu. Kada smo svi vršili pritisak na Boru da prizna i da kaže da. Dalje njega ona zadovoljava. Ovdje u sobi pa svi smo bili. I on je rekao dobro, ajde jeste. Tako da ništa on nije rekao, on je samo priznao. Da. Nastavi, Adrijana. Adrijana, slobodno priča, ajde. Znači krije. Po meni je trebao da ispadne muškarac. A s druge strane, maca... maca je ispala prema njemu malo... Ne znam, nija. On se stvarno trudio oko nje, vamo tamo ne pojma nija. Pa kurvinska posla. Juče, stvarno tačno je da je odveo u krevet jer sam ja to lično vidjela. Tačno je da je Teodoru zvao da briše njenu povraćku i tako dalje. Tako da ne mogu da budem ni na strani Maci, ni na strani Bor. Hvala. Suzdržan. Hvala. Tako je. Sajo, izvolite. Ovo je već nigavo bilo. Nisam ni trenutno. Psihički. Ja si fizički, nisi psihički. Ne, fizički, stvarno, brate, ja neću da stvarno da sudim onome što nisam videla. Kraj pri... Ne, ja sam suzdržana jer ja nisam videla šta je Maca radila. Ti ništa nisi videla zato što si ti tako sa bojkatom. Bila u krevetu. Pa baš tako. Pa jes tako. Pa baš tako. Baš tako. Pa to videli svi. Nisam ja bila. Pa nisam ja bila. Saška, sedite dole. Ti u krevetu. Dobro, brate, neću pričati. Pa, nije dobro, to je istina. Crna žena, sedite. Ja pričam ono što je istina. Dušane, izvolite. Mama, šta se navazla na mene? Dušane, izvolite. Bora ovde uopšte je kriv, Bora je apsolutno zaljubljen u Macu. Svi smo prisustvovali sastanku kada je Bora imao reakciju, tačnije erekciju na sastanku, kada je priča Maci, to dovoljno pokazuje da je on zaljubljen i da ga ono loži, tako da se nam strani gore. Ne sa seksualnim nekim... Saška, sedi gore! Apsolutno! O zaljubljenosti, ne! Strast je strast! Seks je seks! Pa ja sam rekao strast! Evo, vidite, skudija ovo! Sedi dole, želimo se nekako... Alo bre, čuti bre, ti! Bane, Čolak, izvolite. Šta je Duško rekao? Da je na Borinoj strani. A, ja za Boru. Evo ovako, s obzirom da poznajem Macu iz spoljnog sveta... Hvala, Bane, sedite dole. Pristavci ste, znate. Pa ne znam šta ću da kažem, brate, kako možda prema u nešto kada sam nešto. Anđelu, izvodimo. Cune, ja... Šta, pa ne, ja moram da kažem šta mislim. Pa se, prizna sam si, ba, ne. Pa ja da ti spolim sebe, ne može. Ne, ne, ja nisam uopšte završio, brate. Ja sam počeo da pričam. Časti sude, da li mogu, ja da kažem. Alo, samo me. Maca svoje snježene pošte, da samo pošte raditi. Ne, ja moram da kažem, brate. Ne zaboravi, Mićo, da je mene ovde dobio narod. Dobro, Anđelu, pusti ovde, što ima čovek. Da, da pojeći narod sam. Da, ajde, čovek, recite. Daj vam 30 sekundi. Pošto kažem, poznajem Macu spolnog sveta, jedi gol, imam priča. Uda, čekaj, da hoću. Čovjek je rekao sudi da jede gol, na ovo nema nigde. Evo, Maca kaže da se ne poznajete. Da se poznajete. Sudija. Kolo ti kvase, sedi dole. Sed. Sudija! On je... Evo, priznala je da se ne poznaju. Ovaj kaže samo mi zbog sveta, on kaže ne znamo se. Stavimo. On je pričao da je bio sa Macom. On je pričao da je bio sa Macom. On je pričao da je bio sa Macom da te jebo. Da te jebo. Ja te jebo, pitam te. Da ti jebo, jebo se. Evo, evo, kaže. Kaže, ko si za ti? Da, da, Maco. Reci se jebo, reci. Reci se jebo, reci. Bane, jebo, Bane, jebo, Bane. Bane, jebo, Macu. Bane, jebo, Macu. Ovo su ovi moje Bane. Neću da kažem da je krenio. Kada se jebo, što je? Ništa, Bane. Ja nisam voden i okreden i osjećan. Alo, ali morate reći da bi vaše svjedočenje bilo validno. Ajde, jebo, jebo, Storo. Evo ovako, evo ovako, evo ovako. Aj sad molim te, brate, ne mogu ništa da uvijek. Ovako, Macu poznajem iz prethodnog realitija.
u kome smo učestvovali zajedno. Sad ovako. Macu poznajem i znam da je do sada spavala samo sa jednim muškarcem u životu. I da ona nikada u životu, ona stvarno nikada... Alo, prekine. To je laž, Maca je nevina! E, ovaj, tako da znam da su... Dobro, pa stvarno se dole. A ne, moram da završim, brate. A čega, moram da završim? Duže, dugo priča. Moram da glasam, šta je koji kurac? Kako možeš, tako se ponaša sudija. Pa nisam još dao glas, stani. E, ovaj, bio sam na pola metra od događaja između Mace i Bore ispod pokrivača. I mogu da kažem da se tu svašta desilo, ali da sam konkretno video jer su bili pokriveni, nisam. Tako da ipak ću stati da Macu u stranu i reći ću da je Bora kriv u ovom slučaju, a s tobom ću razgovarati posle. E, važi, sedite dobro. Ja sam sudija. Časni sude. Sudija se uplašio. Jesam. Časni sude. Budu odmah razgovor da ne strepim. Časni sude. Završit ćemo. Časni sude. Časni sude. Ne, ovako. Časni sudija, ja stvarno mislim da ovo sprdnje rova čedna i nevina devojka ovde, vi je predstavljate da je ona neka... Ne, nije imala ni jednog muškarca nikada, sigurno ona je ovaj, čedna, mirna, ovaj, mlada devojka koja je povučena, da. Ovaj, to se vidi po njenom odevanju i po njenom ponašanju. Ja mislim da je stvarno bez veze, koliko god ti bio moj dobar prijatelj Boro ovde, ja moram kažem da si ti kriv, jer si ti hteo da iskoristiš nevinu devojku, a čak i da si to pokušao, trebao si da ostaviš koji dinar, možda bi nešto i bilo. Tako da, izvini što si... To što si ti navikao da plaćaš, a manje da drkaš, to ne znači da sam ja na prodaju, dečko. Ti si mlekopelac. Za tebe je samo da piješ mleko. Pa vidi, ja lepo pričam o tebi da si nevina, fina devojka, ti tako. Ja sam za tebe izmislila ceo svet. Ceo svet! Eto, znači ja kažem da je Bora kriv. Izvini, druže. Hvala puno, Anđeo. Šta da ti kažem? Gospod, imaju za pažanje. Veća je Macina bradavica nego Bori Glavić. Ovo se zadimo. Izađi ga, Boro. Veća je Macina bradavica nego njegov Glavić. Evo, kurac, evo. Oćemo se krati, evo. Evo, po 100 dinara. Ja dajem pare da je veća bradavica od njegov Glavić. Ajde, ajde. Nemoj, Boro, to je dijamanski. Evo ti što ćeš vidjeti moje bradavice. Ajde, vadi bradavice, ajde. Ajde, vadite, ajde, ajde, ajde. Čekaj malo. Vadi, vadi, Mića, smiri se! Ajde, sve do posto! Teodora, izvoli, Teodora! Maci, da kupim praču! Moje bradavice su već od bilo koji vaši smoki ovde, znaš. Sve, imam ja. I ponosna sam na njih, jer ću moći da dojim. Činjenica je da Maca ima bradavicu kao bebin kurčić, ali nećemo sad o tome. Ljudi, njene su sise kao preti zvona, sa njena bradavica kao na gore, kao zvona, kao su lunar gore. Dobro, ajde, mani sam. Teodora, izvoli. Ko te jebe tomu? Izvoli, Teodora. Ovako, časni sude, čuti, molim te. Što se tiče emocije, ja stvarno ne znam šta se tu dešava. Ja samo znam da sam ja sinoć brisala povraćku Mace diskrecije, molim vas. Šta jakini, srni? Ovaj, i da sam u apsolutnom šoku zbog toga. A što se tiče ovoga, Halo, da li je okej okay što je Bora... Ja povraćam jer mi je od ovih ovde ljudi. Što je, ovaj, što je Bora rekao šta mu je Maca radila, apsolutno je zaslužila i gore od toga. Znači, zato što je to devojka koja je pljunula po ovoj devojci, a ona je na sve moguće načine zadovoljila ovog mladog gospodina. Izvini, ja se ne drpam po krevetu kao ti. Luna, izvoli. Meni je to ispod časti, to što ti radiš. Pa šta ja skakala se po njemu? Luna, izvolite. Ti se ne ono. Ne vezujem se sa oženjenima, ne jašem po mlekopevcima. Ništa od toga. Maso, dozvolimo Luni. Samo nastavite. Ne, si... Boli me glava. Prima Macin i ne. Samo ovo, izvite. Izvite, momena samo. Ja za mene moji babu da pošle zimske stvari. Boro! Boro, evo da mi je. Boro, za večeras. Moja baba pošle zimske stvari, molim te. Znači, molim moja baba. To ćeš ti da daješ. To ćeš ti da plaćaš. Ne šalji ništa, ništa ne šalji. Boli me glava od ovih poštenih ljudi, tako da Bora nije... Bora je nevin. Znači, Bora je nevin kao i ti, ulag. Ja nisam, ja mislim zaista da ja nisam kompetentan da sudim ovakoj zvezdi kao što je Maca diskrecija. Napokon, pravi čovjek koji je svestan svega, imaš pravo. Tako. Ko smo mi da sudimo jednoj Maci? Zaista nisam kompetentan da iznosim mišljenje o ovakoj ultra giga mega. Nisi ni kompetentan, videla sam PC-u da nisi ni kompetentan. Nisi ni
Nikompotentan! Nije nikompotentan! Ne! Svi ste rekli šta imate, ja ne bih da uprskam stvar kao Bora. Pošto ja nisam kompetentan, ja ću sesti, ali mislim da Bora nije kriv. Nipotentan, to sam videla u tuš kabini. Hvala. Tišina da završimo, više odi, idem da zapalimo cigar napolje. Dok ne stigne drugo to pismo. Ovako, sina, Maco. S obzirom da najviše glasova ima Bora da je nevin, moramo ga osloboditi. Moj savjet je da se pomirite, jer vas dvoje ste postali napolju hit. On se malo šlepa u tebe i Mačiće, ali nema veze. To svima kaže. Mačićima se sviđa Bora, čula će novinari. Ja imam dečka, biznismena napolju. To je dečko, drkala si Bori, daj mi se još dala. Ne daj marketing nikome, jer on se bagati. Pa čekaj, ovaj te lupo po guzici. Mene je devojka ostavila isto zbog Mace, pa sad moram da trpim torturu. Boro, šta ćeš ti raditi ako tebe Macin biznismen posle ovog realitija napadne? Djelit ću je za njim! Pa, ako me napadne, priznaću mu sve, kao i do sad. Kao i do sada? Da. Ti ostaješ i dalje pre istim izjavama? Ostajem pred svojim istim izjavama. Da li istinitim? Istinitim. I uvek sam bio iskren i uvek ću do kraja da budem iskren i jako osjećam nešto prema ovoj devojci. I želeo bi da pozdravim sve moje prijatelje, braću i železnika, Evrokrem Barabe, DJ Vuju, Bridgesa. Nema pozdravljanja u sudnici! Ovako, sud je gotov, Boro, ono što interesuje naciju i sve nas ovde, da li je ribica zaista zlata? Tišina! Oslobođena? Ne, ja sam oslobođen. Boro, znači u interesu i nas, da li joj je ribica zaista zlatna? Iskreno, zlatna, 26 karatna. Može 24, ne može 26. Jole moj, Bacu. Lepi! Sprdamo se, ne seri. Sprdamo, vrati ti meni. Ja sprdamo, meni nije ozbiljno. A nije ni meni, brate. Pa onda me